Svakako je mnogo drugačiji položaj žena, a naročito Romkinja u Pirotu iz razloga zato što smo uspeli, kao što sam i na samom početku rekao, da ih osnažimo i da im damo vetar u leđa. Ako je mogao neko, njena prva komšinica da pokrene sobstveni biznis i ako je mogla njena prva komšinica da preuzme nešto za sebe, zašto ne bi mogla i ona kao Romkinja. U tom smislu mene to posebno raduje, da su one sada daleko osnaženije, a još više me raduje što se usuđuju da zapravo pokrenu svoj biznis, što se interesuju kako i na koji način to funkcioniše i što više ne postoji strah. Nego je taj strah u stvari sada pretočen u izazove.